Da li voliš Aleksandru? Ne. Koje su boje zastave Srbije? Žuto, crvena, zelena. Da li je Aleksandra trudna? Molim joj, da. Pa... Od kada ti? On ima snima gdje uzimam kolica i izlećem s tih kolicima van mi tapak. Moj dragi bivši muž, dečko, šta tiše, se šetao s drugom devojkom. Ko se šetao s drugom? Držali su se za ruke. Bio sam u Kengur, to je prava stvar. Kupio sam ranac da postanem car. Malo pre Mića spomenuo da je najlepši mep ovdje u Novom Sadu. Kaže da se kune da bi ovdje jeo svaki dan. Znate kao postoji u emisiji glavni voditelj i sporedni? E, dobro, ja sam ti glavni. Si sporedni. Idioti, bodo. Dobrodošli svi u našu novu epizodu Balkan Top Star emisije. Dušan danas nije sa nama, ali obećamo vi ćete uveći sljedeće epizode, ali Andrija je tu. Da, vidimo se napokon posle naše Balkan Top Star uživo emisije. Ne znam da li ste ispratili kako je to sve izgledalo, neki od vas su vjerojatno i bili sa nama uživo. Kako je tebi bilo, Lea? Meni je bilo prelepo, iskreno. Uopšte nisam očekivala da će biti toliko veliki event, ali je stvarno ispalo... Mega, mega, mega dobro. Da, da, šta misliš, da li bi trebalo još nekim gradovima da pravimo ovako nešto? Vi pišite u komentarima u kojim gradovima biste to možda želeli. Sa nama su danas Vuk i Aleksandra. Yeah! Koliko ste dugo zajedno? 3 godine, danas 3 mjeseca i to. Vi ste ono jedan od parova koji je najduže izdržao na sceni. S obzirom na smušnju vezu, čim smo se upoznali, počeli smo da snijamo, znači nismo se poznavali ništa. Stvarno? Odmah posao, znači nismo se poznavali ništa, tako je na fakultetu. Mesec dana, bukvalno. Znači stupili smo u vezu, mjesec dana kasnije mi smo počeli da snimamo i mi smo se bukvalno upoznavali kroz vezu i kroz posao smo se upoznavali. Zamisli, poznavali smo se kroz vezu. A što mi je drago što si ti izviđao. Ja ću samo da se sklonim kad krene tuča. A posle toga ćete, znači, neću da kažem šta. Tuča samo iza kamera. Kako ćemo? Ne, aj sad na box match, aj ti ja sad. Pa to ćemo organizamo neke MMA match. Evo mogu ja prvo nešto da vas pitam? Možda što ja sam znam. Jer imate neke planove za budućnost poslovne, ove na privatnom? Uvijek imamo planove, samo što ti planovi uvijek dođu samo, mislim, nekako neočekivano. Znači, evo sad imamo, hoćemo pesmu da izbacimo, to je sigurno. Dobre. Samo tražimo dobru produkciju, tako da to moramo da vidimo. Imamo još jedan plan, to ne samo da otkrivamo sad, no. To je nešto što do sad niko nije radio, tako da... A vi snimate za TikTok, Instagram, ne znam je li snimate TikTok, za YouTube? TikTok, YouTube, streamujemo i tako da sve... I sve radite. Sve zajedno, sve zajedno. I učimo zajedno za fakultet, to je to. Mislim, nisam sa fakultetu, tako da... Čekaj, ti si diplomirao, čuo sam. Najtje su diplomirali zajedno. Aha. I sada master zajedno. A čekaj, a mi smo, ja sam s vama na fakultetu. Da, ali nismo isto godina, ti si godinu dana pre nas. Da, da, mislim da. Ali tu smo, u suštini, ne znam sam koji smer. A ja rekao da svi dalje na fakultetu da ga proveravate od džabe. Meni je ostao samo napredni web već 2 godine. Čekaj, to smer? Računarska multimedija. A vi gde ste? Elektronsko poslovanje. Aha. Tako da imamo ono, ima sve po malo. Ja mislim napredni web dizajn. Ne osjećam se više. HTML, CSS, Java. Sve što se tiče toga ti si mi pomagala, tako da više ništa ne znam. Ja samo za marketing znam i za elektronsko poslovanje, ništa više. Top. A da vas pitamo, ko je koga pogurao kad ste krenuli, kad započeli svoju vezu, ko je koga pogurao da počnete da snimate? Mislim da niko nije... Nije smetri ko kažeš ti, ne. Mi smo se zajedno dogovorili da krenemo da snimamo, ali mislim da je na početku Vuk bio mnogo uporniji nego ja. Ja sam mnogo uporniji što se tiče inicijative da ja forsiram da se konstantno snima. Da. Ona mi isprati svemu tome, ne mogu da kažem. Ali malo ja sam lika, malo dobro. Ali ja sam lik koji, na primjer, ako ne izbacimo jedan klip, ja počnem ono da se trese. Stvarno. Da, znači, ja ne postoji ni jedan dan za 2 godine i 6 mjeseci nisu izbacili klip na TikToku, ni jedan dan. A znaš, mogu se nas dvoje dugo dogovaramo da snimamo video za YouTube? Neke 2 godine od prilike, pa da dođe do jednog videa. Da, 2 godine pa snimu i to ekstra prođe, onda smo mi upozorili, sad smo mirni 2 godine. Ali da realno treba da snimati, mislim, oni imate ozbiljni YouTube kanal, zašto se ne bi posvetili tome kad ono može. Hoćem. Rekao da snimamo jedan video i mi došli svi kod Lea i u jednom trenutku ja kažem moj video tek ćele, a ti misliš sad to da snimam? Znaš kad mi to rekao, pola 1 ujutru, pošto mi nisi pitao u 6 popodne da snimam. Ali danas sam ti dala brutalnu ideju za video, tako da... Ja sam već zaboravio. Isto, evo, krećemo isto. Ne sjećam se.
Aha, da. Ali verim, ja zaboravim sve što mi kaže posle 2 minuta. Ne mogu da pamtim šta mi govori 500 stvari 2 minuta. A zašto me zanima, pošto vi ste ono retki koji par, a imaju zajedničke profile, hoću da kažem na TikToku i to. Da li ste nekad razmišljali, jao, šta bi bilo ako bismo raskinuli? Sve mi je jasno to pitanje. Da svako veće kao u tome razmišljaju. Ne, pazi, mi kad, ovo sad stvarno, ovo nikad nisam pričao, mi kad god se posvađamo, ja mislim da nama kraj. Zato što nama i naj... Pošto to nisu neke velike svađe, te neke sitnicu, ja mislim gotovo mi raskidamo, čao, jer meni to baš mi ne prija naša svađa. I onda nekad tako razmislim kao ovaj, šta bi čovječ bilo s našim TikTokom, ko će to da preuzme, šta će to da razumeš? Da. Ti samo razmišljaš ko će to da preuzme. Ponekad. To se gasi, vadno. Kako se gasi? U momentu kada ti ja raskinem, to se gasi. To se prodajem kolako, pare, pola, pola. Dobro, može pola, pola, ajde. Vrećite mi ugovor na vreme sad. Popišemo mi ugovor, da se trudim 3 godine, da se samo sugasi odjednom. Ko prvi promeni šifru njegovo? Na moj mail se rode. Ukrši ti telefon, ne vidim. Ja sam dao temu za razmišljanje, pa večeras nema spavanja. Sad ću raditi što kao emisije sve vreme. Već se gledamo sam, vidim žal. Imamo ovdje neka pitanja. Može. Ali vi morate brzo da nam date kontra odgovor na ova pitanja. Kontra odgovor. Znači, netačan odgovor. Aha. Da, ako vas pitamo da li ste u vezi, vi kažete ne, na primjer. Aha, okay, ovo će biti sad jako teško, meni mozak. Kad da, bukvalo, nikada ovo nisam radila. Prvo pitanje za Vuka. Kako se zoveš? Nikolaj. Dobro. Ajde, ja ću postaviti 3 pa ti Lea 3, ali može ovako. Za tebe, Aleksandra, kako se zoveš? Jovanka. Dobro. Za Vuka, da li voliš Aleksandru? Ne. Za tebe, koje su boje zastave Srbije? Žuto, crvena, zelena. Crvena. Aha, moram sve, ljubičasta. Dobro. Za tebe, Vuče, koji je glavni grad Srbije? Da, ovo je Niš. Da. Kako se zove tebi dečko? Nikola. Aj samo reci neko bivšeg, da počnemo odmah dramu sad. E, ajde sad. Jel nije Nikola, jel nije Nikola. Jel bio neki bivši Nikola, jel, dobro nije Luka. Da li je Aleksandra trudna? Molim joj, da. Dobro, pa realno to da znaju svi misli šta sad. Šta krava daje? Jogurt. Čekaj, poštajmo ovdje dalje. Ko je mladunče ovce? Koza. Koji je glavni grad Hrvatske? Hrvatske, ovaj... Oslo, brate, ne znam, zaboravio sam gradom u sekundi, brate, ne mogu sedi nijedno. Dobro, dobri ste. Pula, ajde. Dobro, nije bilo teško. Nije, top. Kako se radi tortilla challenge, nikad nisam radio. Da li ste nekada lagali roditelje za loše ocene? Brate, lepo. A ja sam teo da udarim, nisam mi lagao. Da li biste ikada promenili partnera koga gledate u oči? Šali se! Odmah, ne bih razmišljala. A tamo sam to da budem pošten i da kažem ne, a ti kažeš da, razumeš. Da li mislite da je osoba koju sada gledate ponekad glupa? To je bilo u ruku! Pa ti samo držiš ruku! Evo jako, Andrija! A držiš ruku! Pa boli me! Ne, nekog ti pazi. Čekaj, još jednom mnogo! Čekaj, još jednom mnogo si došlo! Da li kupujete stvari u second handu? Od kada ti kupuš? Kupo sam ranije dosta, da. Znam da nisam pred tobom, ali jesam. Da li je osoba u koju gledate ponekad škrtica? Ti jedna podigneš ruku, sram te bilo što ti to pomisli uopšte! Gledam, da, liči na krticu. Da li osoba u koju gledate ume da vozi automobil? Ne! Udari mi, idiota, to znači da vode. Nije fair, on ima položeno! Položen 12. Da li ste nekada krali bombone u prodavnici? Bombone ne, ali šta sam sve krao? Isto! Kako si imaš uredno? Kaz. Znate vi, imam priču kad sam bio klinac, kad sam imao 6 godina, sam krao pivo u prodavnici, nosio babi i lago je da sam našao na put. Znači, niti... Ali babi? Da, krao pivo i nosio babi. Ja ne znam da li me ono uopšte odala kao roditeljima, ali da. Dobar. A moj drugi inače držao prodavnicu, pa sam njemu krao. Ja sam njemu krao, ima si razlog kome. Svoj. Evo ovako, sad imamo jedno pitanje koje, mislim da ste zapravo već pričali nešto na tu temu, ali mi bismo voljeli isto ovdje da čujemo malo onako opširnije. Znamo si za događaj koji se desio u Novom Pazaru kada ste imali meetup i ti si vikao na to. To su bila 2 meetupa za dan, tako da sam vikao u Kragujevcu, a posle toga je bio Novi Pazar gde je propao meetup. Tako da nisi pomešao ništa svoje... Gde si vikao, u Kragujevcu? U Kragujevcu. Bilo je vrhunski, znaš, nekako tad sam shvatio koliko jako meni da vičem. Šta je...
Šta se dogodilo? Dogodilo se to da smo mi došli, mi nismo svjesni naše popularnosti na TikToku, realno, mi to stvarno nismo znali, mi smo pravili meetup prošle godine jednom i to je došlo možda 100-200 dece. Jednom u Kragujevcu. Bilo je tu, nije bilo, možda 50-ak dece došli. Sad ono aprili, ono, najavili smo 12 sati ranije, bili smo u zonu OK, najavili smo 12 sati ranije, doći će ono 100-200 dece, slikamo, zezamo, delimo nagradu, ono mi dolazimo. Brate, naš ono kreće horda dece, to je bilo mnogo, baš mnogo, ne znam koliko stotina dece. Ali je bilo obezbeđenje? Ne. E, to je problem, zato što tu nismo znali da treba tražimo obezbeđenje, baš zbog toga jer nismo znali koliko će dece doći. Mi smo u zonu, kao je, bit će kao i prošle godine, ono 100-200 dece, nismo bili svjesni toga da nas na TikToku prati milion ljudi. I dolazimo mi u tržni centar, odjednom ono naleće toliko dece nas da je Aleksandra upala u... Ja sam imala napad panike jer smo mi bili na spratu. I mi smo sa tog sprata morali svi ozimo pokretnim stepenicama. Ja sam se jako bila uplašila prvo tu da neko ne padne sa tih stepenica, da se neko ne povredi. Je to je bilo baš hilj deca odjednom je nagrnulo. I sad mi smo izašli napolje i meni, em što mi je to u glavi, em što gledam baka od 80 godina mi ovde s desne strane pokušava da dođe do nas, oni je guraju, znači šta rade. Dete ispred mene plače, moli me da se slika, guši se, ono nije joj dobro. Jako je, mene kreću da guraju, da. Jako je krećem se tresem i samo su mi krenule suze, nisam mogla uopšte to da iskontrolišem, prvi put mi se desilo, jer sam se stvarno uplašila za svačiju bezbednost i za djece i za vuku. Tu su najgori roditelji koji su bukvalno uzeli dete od 5 godina, ako mi baca dete. Da. Tu sam morao da viknem, zato što je bilo fazono, bacaš mi dete, 1000 ljudi je, tu je baka od 80 godina, da mi je stvarno stalo, ta baka izađe živa i zdrava, ono ne može, žena stoji, došla sa unukom. I ništa, ja tu, ono, bukvalno sam se razvoj, hvala to devojci što je objavila taj klip, jer se čuje na klipu šta sam je rekao. Ja sam rekao, bukvalno, molim vas dosta, slikat ćemo svim, ostaćemo koliko god treba, znači neću ići kući dok svako ne bude ispoštovan. I to se čuvao na snimku. Ali onda ta devojka koja je to snimala bukvalno bila iza nas i onda se čulo kao da sam ja toliko glasno rekao, to ne može čuo realno toliko glasno pored hiljada ljudi. Ali dobro, ti si sve kako malo da povediš. Ja sam ovdje, ja bi ponovo isto postupio, da, identično. Da, mi smo znači, se, moram... Vuk se prvo drao mnogo manjim tonom, u fazonu, molim vas prekinite, molim vas 50 puta. Nakon toga, jednostavno, mislim, opet, nije bilo... Naša greška je što nismo organizali obezbeđenje, neću to da, znači, ja sebe ne opravdavam, ali opet, ja nisam znao da sam toliko, nisam bio svestan, ja i dalje toga nisam svestan, jednostavno takav sam. Ali jednostavno da se nisam razvor, svašta bi se desilo. I baš kad sam se razvor, tad su došli neki roditelji, pomogli su nam da bi se taj meetup ispoštovao do kraja. I uspjeli se da držimo. Bukvalno ostali smo 3 sata slikali svima i baš je bilo sve to. Tako da niko nije ono bio u fazonu, e, mene ste uredili, mene niste ispoštovali i otišao sa kući bez slike. Ne, to je, znači, bilo je sve to, baš. TikTokeri uopšte nisu svesni koliko je u stvari ta platforma jaka. Jednostavno, to je stvarno velika populacija, to su milionski pregledi po danu. Tako da mora se paziti. Mislim, znati vas dvoje, mislim, tako da sve znate. Tako da, bilo je sve to, pa Novi Pazar je posle bio paklen. To je bilo, Kragujevac je ništa. Da. Pa Kragujevac je smešan. Novi Pazar posle, kad smo to, što se izdešavalo s tim lažnim obezbeđenjem, to je nevjerovatno. Lažnim obezbeđenjem? Da, pa došli smo bukvalno na meetup i tu smo organizovali obezbeđenje. Prvi put, jer smo znali kako je bilo u Kragujevcu. To je bilo, bukvalno smo organizovali obezbeđenje dan posle. Da, ja sam odmah zvala, bila sam pozvano, prošli put kad smo bili u Novom Pazaru, bile mnogo više dece nego u Kragujevcu, znači sad će sigurno biti mnogo, mnogo ljudi. Treba nam obezbeđenje. Znači prvi put ikada smo na meetupu tražili obezbeđenje. I mi dolazimo, i kreću deca normalno ka nama, baš kao, tu jedan lik izlazi iz cijele te mase i on se predstavlja kao obezbeđenje. Rekao, top, on je tu, došao, ajde idemo odmah to da ispeglamo sve, da se slikamo, sve će biti super. Ne, on je mene popeo na neku klupu, tu pokušavao skloniti decu, nije sklonio, onda su došli ovi pravi iz obezbeđenja. Nisu oni pravi, samo su stavili ono na sebe čisto da budu kao obezbeđenje. Pa dobro, da. Samo to. Onda rekla sam nemojte da uvodite u prodavnicu, gore uveli su nas u prodavnicu, pa su nas onda uveli u magazin. Taj lik koji je glumio lažno obezbeđenje je radio sve suprotno od onoga što smo mi rekli. Da. Rekli smo nemoj prodavnicu, on namerno, to je bilo namerno, to je znači bukvalno lik je namerno. I onda nas je posle svega toga spustio iz kengura opet nazad u masu, ne znam zbog čega. I bukvalno se šta ćete sad? Da, i šta ćemo sad? I onda nas je bukvalno opet ubacio lik da se popnemo u kengur i kaže djeci, ajde vi u stepenice, evo Vuk Aleksandar opet u kengur. Da. Rekao, brate, i onda to počeo svašta. Posle je popao mene na palete od 2 metra, bukvalno sam stavio. Da ima snimak gde se Aleksandar dere, kaže, molim vas, samo polako, džabe, posle došao još veliki uzbuđenja koji nam je pokvario još više, ceo mi tap i sve se rasulo i tako da znamo sad za buduće. I naša je greška i realno, i, mislim Greške su svuda, tako da neću sebe da opravdavam u nekim situacijama gde sam mogu ja drugačije postaviti. Dobro, ali bilo vam je prosto prvi put, imate tako neke... Nismo znali, majke, znači moje nije ono, ja sam ga najavio, ono, kažem ti 12 sati ranije, 12 sati ranije smo najavili 4 grada napred, znači to za 4 dana i bukvalno sve bilo ono, bilo, mislim, meetup je bio top, realno, sad znamo kako ćemo sljedeći put, tako da...
Da, to se meni desilo jednom u Leskovcu. Pa pretpostavljam se desilo svima bar jednom da im dođe mnogo deca. Da. Trebalo je da radim na kasi akcija neka kao humanitarna i ja da radim na kasi da prodajem u DM-u i sve što se proda i kao ide u humanitarne svrhe. Da. Srušili i rafove, sve. I DM, da, i kasu. Sve su srušili, na kraju smo morali svi da izađemo napolje i slikali se ispred, ono, ali znaš koliko, mene ovako uz drvo zgurali, jedva sam disao. Sva sreća, pa sam ja 2 metra, pa kao ono, mogu kao da dišem. Ono kao nas su bukvalno stavili u čošak i bilo je, vrate, nema pomeranja. Znači, ja ne mogu da udaram djeto čoveče, pa kako da guram sam. Ne, naravno, problem je što oni ne shvataju da ćete vi stvarno da ostanete dok se ne sikate sa svima. Nemoš najgora situacija koja se desila u ovom Pazaru, jer se tada došla žena s kolicima i bukvalno ima snimak gdje uzimam kolica i izlećem s tih kolicima van meetupa, razumeš, samo da ženi pomogne da ode kući, razumeš da ih spasi. Da skloni dete, bebu. Znači, bila je bebu u kolicima i dete od 5 godina. Ona bukvalno kaže meni, znači ja kažem, molim vas, pomerite se, spasit ću vas i bukvalno nosim kolicu ovako s detetom kao da sam dadilja. I kaže meni, ne, moje dete mora ostati da se slika s vama. Ja rekao, brate, stvarno to radite, molim vas. Kažu, dobro, ali to donekle nije onda nije tvoja stvar, ako ona svoje drugo dete da ali ako se neko povredi, ja nema ću moći spomeriti s tim. Nema šanse. Znači, meni ako se neko povredi na meetupu mom, gde sam ja organizovao, da još ja nisam lepo našao obezbeđenje i sve to, mislim, zbog tog što je glumio lažno, meni, ja stvarno će mi grize savesti. Ono, neću moći da spavam ako ne vidim to dete dobro. Da. Jer ono, baš sam emotivan za te stvari, tako da... Jasno, onda, bilo si okej. Okay. Bitno, sad, mi smo pobedili s meetupa i to je tvore smo pobedili. Da sad, evo, opštinsko venčanje, treba da imamo matičara. I, Aleksandra, ti ga ostavljaš. Ti ga ostavljaš, ali pošto ti nećeš da ti budeš kriva, aha, ti njega napadneš da znaš da... A ja se varim da kažem da je ova kriva. Ne, ti... Nisi tužan što da ostavljaš. Ti ne znaš. Ti si došao da se venčaš i to je jedino tvoja želja. Ti želiš da ga ostaviš, ali pošto kao ovako, hoćeš da izmanipulišeš i ti njega napadneš da te on prevario. I da sve znaš za neku Milicu. Dobar dan, Aleksandra. Dobar dan. Da li vi želite da se udate za Vuka? Pa jel moram? Šta moraš? Pa... Šta moraš, pusti mi ruku, pusti ruku. Pusti ti moju ruku. Bolje idi, onu Milicu, tamo. Milicu? Neku Milicu si tamo držao za ruku. Ne moram. Šta ne moraš? Moraš, čovječ, u crkve idem, svoj pripremo već mjesec. Od crkva, pa idi prekrsti se. A, pa evo, krsti se, šta pričaš, čovječe, molim te samo... Ti, sa Milicom pod ruku, pa se šetajte pokrenu. Možda, molim te, mi objasniš čemu se pričaš što rodbina, razumeš iz strane, okej. Šta ti nije jasno? Ništa, šta kome nije jasno? Moj dragi bivši muž, dečko... Šta tiše, se šetao s drugom devojkom, ko se šetao s drugom? Držali su se za ruke. Dobar dečko, odakle ti ta ideja? Kako te nije sramota, bre, sram te bilo, bre. Ja da te vara s Milicom ovde pre da kažeš da. Ću ti, bre, reci da, bre, sve smo... Stas i kuća, sve more, sve smo organizovali, bre, vedeni me... Izvini, majka, nego pomoš šta mi radi žena, bro, ovo je nevjerovato. Kako ovo je? Kako da pa... Mogu, bre, kako nađem drugo, bre, čovječe, jedva sam i ovo našao. Koje će im ovako, bre? Pa nijedno, evo, Milica te hoće, idi s Milicom. Ja što radiš ovo, ne razumijem, neću da sam Milicom, hoće s tobom, Aleksandra. Znači, ipak neka Milica, neću s Milicom. Ima Milica. Znaš kako, ima 7 Milica odjedno. Kako te bre nije sramota, čoveče, bre ovde sve smo organizovali medeni mjesec, svi ti mi se ostavljaš ovde pred republikom. Gotovo, evo, skidam. Skidaš, a? Prsten. Onako košta 2000 dinara, boli mu, evo. Ne, vrati. Ti tvoj prsten iz opštine, ajde, čao. Svi zajedno. Nemoj da bacaš taj prsten sram, bilo to je od naše pokojne babe. Ko je platila 2000? Pa dobro, bar je pokojna. Marija. Dok sam montirao ovu epizodu, desilo se ono što ste čekali, vezano je za kengura i za neke nagrade. A šta se to desilo? Htjela sam da vam kažem da sam sigurna da ste vidjeli rap battle koji je Kengurov organizovao. Kasnije mislije ćete također vidjeti kako sam ja to sjajno rapovala. U sljedećoj emisiji ćemo dovesti prave repere da rapuju, tako da ništa ne brinite. I izvukli smo 3 pobednika tog izazova. U pitanju su Đorđe Jovanović, Nikola Stanković i Aleksa Ristić. A koje su to nagrade pobednici dobili? Dekić će sada da nam kaže. Tako je, ova 3 dobitnika dobili su iPhone 12. Znate da to nije mala stvar, da to nije ono bilo kakav telefon i znate koliko će im služiti, tako da eto, nadam se
da ste srećni, vas trojica koji ste dobili ovu nagradu, a mi ćemo vidjeti u nekoj narednih epizoda šta će se desiti, ko će to da repuje, šta će da bude. Ostanite uz nas, u suštini nemojte da propustite kako će neko da realizuje ono što ste vi napisali kao za rap battle. Sad ćemo da vidimo kako je Lea odrepovala vaše tekstove. Naravno, Andrija je sprdao sve vreme, ali onako, ispalo je baš zanimljivo. Od septembra zvore zvona, a je u školu šampione. Za motorce kreće frka, jer s vremenom sledi trka. Dok kengura jedan skok, džak će vam biti top. Nema ga, vas boli glava, jer znanjem se svet osvaja. Oprema je ovde, još furi. Još koliko ima, ne mogu više. Ne mogu! Kristijenu jedan. I, da nastavimo. Jer znanjem se sve to osvaja. Oprema je ovde full. Iz kengura sam u... Znači, u prvi razred prvo naučiš da čitaš, pa onda. Kengur onaj shop radi non stop. Zato što ste brzi, meni to je top. Ubaci u korpu, poklon da beri. Prodavnica kengur, baci po mojoj meri. Ranac, torba, slime, biram... Ukratko lako. Zato volim kengur i verujte, sve je tako. Klikni izaberi i poručbina stiže. Nije bitno gde si, jer uz kengur sve je bliže. Bravo! Dobar! I'm rap star! Sljedeće godine nagrada za repera godine. Zavozala se neka i onaj ovaj prvi. Baš je super ide. Ajde, baš je nekako sviđa mi se. Next kamera, hvala. Bio sam u kengur, to je prava stvar. Kupio sam ranac da postanem car. Kupio sam dve olovke i gumice dve i da pišem i da brišem i u znanje da uzdišem. Da uzdišem? I šta ti pišem? Da pišem i da uzdišem. Ne, ovde šta piše. Ići ću u školu i bit ću dobar đak. Nosim kengur ranac i mnogo sam jak. Hvala. Bacila papir kod je bacila mikrofon, o mic drop. Da. Bravo. E, vidite. Bilo fantastično, stvarno lepo sam se ugostili, tako da hvala na pozivu. I ako nas budete zvali još jednom, doćemo ponovno. Hoćemo da, sigurno. Tako da bilo je stvarno prezanimljivo i dobro su pitanja i ne znam što već rastrao neke stvari ovdje, ne znam što je. Ali bilo je to, hvala ti. I onako smo pri kraju sezone, pa će biti novi studio. To, to, znači samo molim da se... Sve slobodno. Tako da hvala puno na pozivu, ti da se zahvališ, molim te. Hvala. Viš kako on mora nju da dozvoli da ona kaže, a neku ti odmah kreneš da pričaš. Moraš da čekaš dozvolu. A ne, ajde što da ispričaš ljudima da ti čekaš moju dozvolu. Danas sam mu rekla da može samo dva pančeta pice da pojede i samo je toliko pojeo. Hoćemo mi, ajmo. Hoćemo polako, ček samo da se... Elem, da vam kažemo da je drugi deo ekipe u Novom Sadu, a ti mogu da mi se pridružiš jer te stvarno više ne želim ovdje u studiju. Ajde, a ko te pita uopšte da li me želiš? Reši je rekla da se ja se pitam, ne znam znači, da si... Znači, pobjegao sam ovdje na kraj, ovo, na čošku sedim da mi se... Znači, to postoji u emisiji glavni voditelj i sporedni. Dobro, ja sam ti si sporedni. Ne, ne znam se. Ove, tako da, drugi deo ekipe u Novom Sadu, ajde da pogledamo što oni tamo rade. Au, brate, što dobar mek čoveče, znači... Mišli smo se kada pojedemo na eventu. Ja vi volite jezik Kendo na eventu, sad došli u Novi Sad. Sad došli u Novi Sad da pojedemo ponovo. Predobro. Ovo je ništa. Inače smo na paradoskopu u Novom Sadu. Mnogo dobro, tako da obavezno pođete pogledate. Ima raznih dogodovština i stvari koje mogu da vide mladi, tako da je super stvar što je inače, to možda ljudi ne znaju, da je Novi Sad domaćin, odnosno evropska predstavnica kulture, tako da imaš razne stvari koje možda vidiš ovdje sada. A mi smo se odlučili za Mac nakon tako jednog događaja. Malopre Mića spomenuo da je najlepši Mac ovdje u Novom Sadu. Kaže da se kune da bi ovdje jeo svaki dan. Mnogo mi je žao što se zatvorio ni pored pozorišta, ni bio najbolji. Posle je kao neke predstave, McDonald's se vidi. Niko nije išao zbog predstave, samo zbog Maca. Shoutout za Mac koji je meni i Lej Stanković ovaj, jedino nama. Svi su drugi uzimali ove meso obroke, jedino smo nas dvoje jeli filet of fish, evo jedan ga i sad, tako da...
svaka čast za Mac. Ja ti ne jedem inače kao meso i sve to, tako da poprit Coca-Cola Zero, piloto piš i kao salata možda neka, ali opet da kažem bez piletine recimo. A tebi? Ja sam dobim! Mac Body Plasma, ovaj novi što izašao mi je broj 1. To s šunka, ono kao da ti sam bukvalo jedem samo to poprit. I brale, vidim da svega volim. Svega, samo daj da je Mac. Ovo nema lepši poprit nego Mac. E, ovo je Cezar burger, to je nešto novo i mnogo doja, ali inače cheeseburger. Ja mislim, 90% ljudi najviše voli cheeseburger. Što treba poređen? 5 stvari. Da. Svr krompirići, salad s duplom čokoladom. I onda to opet. To je bila sve priča ove emisije. Ukoliko vam se dopala, obavezno lajkujte, subscribeujte se i pišite u komentarima koga sledeće da zovemo u goste. Tako, ja već znam ko su nam sledeća dva gosta, ali neka pišu. Ajde, imamo... ajde daj inicijale jedno osobno. Ali bit će jedni od najpopularnijih TikTokera trenutno koji nam nisu bili. Tako je. Ovdje mi izašla kokica dok sam pričao. Tako da gledajte i pratite nas od izrača... Ne pipaj me, znači ne željenim kontekstom. Ljubimo vas, vidimo... Aj, idiote, ko su? Okay.